Zdravo, ja sam Marko, trener u Beogradskom trkačkom klubu. Danas ćemo pričati o fazi doskoka u trčanju. Mnogi kada počnu da trče, zanima ih kako pravilno izgleda faza doskoka u trčanju. U ovom videu ćemo pokazati 3 greške koje se najčešće sreću, kao i kako da te greške i ispravimo. Ej, vas dvoje, stoj! Greška koju ti praviš jeste da previše trčiš na prstima i ne spuštaš petu dok trčiš. Na taj način previše opterećuješ ahilovu tetivu i tako može da dođe do povrede. Greška koju ti radiš jeste da radiš doskok na petu. Na taj način usporavaš svoje kretanje i stvaraš velike udarne sile na svoje stopalo, kolena, rukove i leđa. Treća greška koju mnogi često prave jeste trčanje koje se čuje, grupo trčanje. Trčanje treba da bude meko i elastično. Pravilan doskok vrši se preko prednjeg belog stopala, ne samo prstiju. Tek potom dolazi do spuštanja pete, a u poslednjoj fazi snažnim udvorivanjem prstiju podiže se stopalo. Za pravilnu tehniku doskoka bitna je takozvana trkačka kadenca, odnosno broj koraka u minuti, koji bi optimalno trebalo da iznosi oko 180. Pored trkačke kadence važno je i raditi i vežbu snage, to jest posjedovati optimalni nivo snage u mišićima koji su nam bitni za trčanje. Ako ste se pronašli u nekoj od ovih grešaka, nemojte da se brinete. Svaka tehnika može da se ispravi. Bitno je da trenirate. Pozdrav!